Dobar dan, poštovani gledaoci. Sutra na repertoaru Narodnog pozorišta još jedna premijera Na čistini. I možda niste znali, Stevan Stremac je, pored Ivkove slavne i Zone Zamfirove, napisao još neka dela o kojima se ne zna. E, prvi put ćemo sve to što vidite. Ovo je jedina fotografija koja je objavljena do sinoć. Sinoć čujem još neke sa probe za predstavu Na čistini. Ali mi ćemo o tome, jel da, u nastavku programa govorimo, zato što nam je tu gost, reditelj Dušan Petrović i umetnički direktor Narodnog pozorišta, naš dragi glumac Aca Mihajlović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Kako se kaže dobro jutro, ali da, reći da je dobar dan. A već je u 9 sati kao pre podne, pa mu to kažemo kao dobar dan. Dušane, kako se osjećate u Nišu? Pa veoma lepo. Tu sam već skoro 2,5 meseca i eto tako. Na neki način postali ništa. Da, da, da. Uklopili da. Se ovaj temperament, naš da. Južnjački. Da, pa temperament ne baš, ja sam iz Vojvodine, pa malo to teže ide. To ide ali malo brže kod nas ovde. Da, da, ali lepo, da. Stevan Stremac, mi volimo da kažemo naš Nišlija, vi iz Vojvodine kažete, pa nije vaš Nišlija. Pisao je i o Ivku, i o Zoni, ali i o Pop Čiri, Pop Spiri, ali pisao je i Bišagi, napisao još neke pripovetke i rešili smo to ne da ekranizujemo, već da pretočimo predstavu. Dalje to bio izazov za jednog reditelja? Da, ja ovde dolazim i kao reditelj i kao neko ko je učestvovao u sklapanju te priče. Naravno, ideja je potekla od upravnika pozorišta koji me je pozvao da uradim manje poznate priče Stevana Sremca i ja sam pristupio tom izazovu tako što sam iščitao skoro sve što je Stremac napisao. Izabrao sam 4 priče koje nisu toliko poznate, kao što je Ibišaga, kao što je Putujuće društvo, Prva žalost Pušina i Pazar za staro. I te priče sam nekako uklopio u jednu priču koju će imati publika priliku da vidi na sceni. Kaže, radnje se dešava u šumi, noć uoči duhova na početku 20. veka. Tako je. Da, tako je. To 1900 i neka. Da, da, da. U Srbiji, naravno. Normalno, da. U okolini Niša. U okolini Niša. O, to je bilo. Aleksandre? Zaplanjska šuma je u pitanju. Zaplanjska šuma. Ako neko baš pita koja šuma, Zaplanjska šuma. Ajmo još jednom da vidimo onu fotografiju. Sve ono delo je jako zanimljivo. Kažem, jedina fotografija, među vremenu se pojavile neke nove. Ali dobro, ajde da sačekamo da bude tako prema premijeri, do premijere. Kako se, Aleksandre, vama to čini? Pa to je dobar jedan okvir. Duca i Sveta Jovanov kao dramaturg, ali u saradnji reditelj dramaturg, došlo se do ovog teksta. To jesu tri, osim Ibišage, koji, mada i Ibišaga nije toliko poznat široj javnosti, baš oni koji su se bavili Sremcem, oni znaju o čemu se radi. Ovo su tri manje poznate priče Sremčeve, ali vrlo zanimljive. I ono što je dobro, što je sve stavljeno u okvir jedne glumačke trupe koja je negde u bespuću, bežeći iz jednog mesta ka drugom s početka 20. veka, dođe, upadne, da sad ne otkrijemo. Neće kao u turneji to da bude, ali slično. Da, pa od prilike ima negde nešto što malo miriše i na turneju. Ali ono što je dobro u celoj toj priči, što prvo glumačka trupa kao okvir je uvek dobar, kako kaže, dobar povod za igru. To je jedan dobar teren na kome može onako, gde i mi glumci, i reditelji, uopšte ljudi od teatra da se malo razmašemo, da malo izađemo iz standardnih okvira. Pa da, i negde se pozabavimo negde i sobom i svojim nekim i vrlinama i manama. Tako da je ovaj okvir sa tom glumačkom trupom dao sjajnu, u stvari, podlogu za celu priču. Još ćemo nešto o detaljima. Ja moram da vas pitam, ne za fabulu i ono prepričavanje predstave, ali barem za neke pikanterije. Neko je sa nama, pa bih hteo nešto da vas pita, pretpostavljam. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, gospodine Žiko. Pa ne znam da li da pozdravim te vaše goste, pre bih, javljam se da ih iskritikujem, da ne kažem nešto teže. I ja sam se par puta javljio isto tu kad su bili i ovi direktori našeg Narodnog pozorišta, pa to je, ne znam kako da nazovem više to,
da naša, evo, sa konkretno sad neka mi kaže taj gospodin koji kaže iz Novog Sada, čim mi se reče da je došao, da u Srbiji više nema pozorišta koje može da stavi na repertoar i da odigra Koštanu. To je, ne znam šta da kažem. Evo, sad ću a da to kažem... je Milina, to nemodne prevaziđeno delo i muzičko-scensko. Ja ne znam kako to da to smo tako puštili, da to tako može da ide. To će da se zaboravi. Evo, 20 godina nemamo Koštanu u Niškom pozorištu ili u celoj Srbiji. Vranjsko pozorište, Leskovačko, kažete, nema. Pa mi ćemo to da zaboravimo, to je sramota. Imamo Stevana Sremca sada, pa možda bude i Bora Stanković u Vranju. Ako ne u Vranju, onda ćemo u Nišu. A šta misli umjetnički direktor? Gospodin je i ranije se javljao i on na čemu insistirao da na repertuaru Narodnog pozorišta bude Sremac, bude Bora, barem jedna onako stalna predstava. Nije da nismo imali. Pa da, imali smo. O tome se radi. Nije da nismo imali, ali prosto ne možemo mi stalno da vrtimo, kako kažem, to što smo mi negde emotivno vezani za neke od tih naslova, kao što je i Zona Zamfirova, kao što je Jukova Slava, kao što je i Koštana, koju je pomenuo vaš gledalac. Prosto ne možemo stalno da budemo unutar toga. I mi smo upravo hteli da sa Sremcem, sa ovim manje poznatim nekim pričama, u stvari, malo, kako kažem, da ostanemo na tom terenu domaćeg teksta i nekog šmeka koji je deo ovog podneblja, a da sa druge strane izađemo malo iz onih okvira. Da, imali smo jedan izlazak i Senušića, 1915. Pored tradicionalne gospođe ministarke koja se igra na... Pa eto, recimo, upravo je to negde ključ. S jedne strane imamo ministarku, to je jedno od najpoznatijih kultnih dela Branislava Nušića, ali smo s druge strane uradili adaptaciju 1915. To je jedan roman koji je manje poznat, a i tekako je značajan i vredan. Živo me zanima šta Dušan Petrović misli o ovome što je gospodin rekao. Jedna Koštana. Da li je to za vas bilo izazov nekada? Koštana? Koštana, ta dela koja se vezuje uglavnom za jug Srbije. Neka nova adaptacija, moralo bi da bude drugačija. Pa dobro, ja eto, da ispravim gledalca, trenutno se igraju dve Koštane. Igra se jedna u Subotici, jedna u Novom Sadu. Tako da su se stvari... A se ne igraju u Vranju i Nišu. A se ne igraju u Vranju i Nišu. Tako da u Subotici i Novom Sadu ima Koštana. Možda će gostovati jednom, ko zna, to je već druga stvar. Ali ne vjerujem da bi se te Koštane dopale Niškoj publici, bar onoj tradicionalno naklonjenoj publici, jer to su neka radikalna čitanja tog komada trenutno. To jeste, da, ja jesam pobornik tradicije i volim tradicionalno i volim bavljenje našim tekstovima malo i zaboravljenim i tako dalje. I mislim da i ova predstava upravo na tom tragu. Ovo jeste predstava koja se negde svojom radnjom i svojim dešavanjem baš vezuje za to neko vreme koje je nekad davno bilo ovde u Nišu. Znači, ta priča Ibišaga je baš takođe jedna predivna priča koja se tiče staroga Niša, Niša iz tamo 880. godina i tako dalje. Odmah nakon oslobođenja Niša od Turaka. Odmah po oslobođenju. Da, recimo, pripovetka Ibišaga je direktno vezana, čak i Ibišaga je istorijska ličnost, čovjek koji je stvarno postoji u Nišu, i ta zabeleška Stevana Sremca u toj priči je u stvari izuzetno vredna, jer ona ima i taj, kako kažem, jedan, ima malo i dokumenta u svemu tome, ajde kako je vredna za sve ovo. Tako da u tom smislu, da, Koštana da, i ne znači da je neće biti, ali prosto smatrali smo da je malo... Pa dobro, postoje i zahtev publike. Vrlo često čujemo, kao što se gospodin javio, čujemo i druge, hajde nešto novo, hajde novo. Pa smo imali niz dobrih predstava u Nišu koje su nešto novo, Edmund King, Brod ljubavi, da ne govorimo... Da, Brod ljubavi, imali smo i Borilački klub takođe, jednu vrlo, vrlo zapaženu predstavu. Kasnije ćemo i repertuaru. Tako da, novija publika traži nešto novo, realno i drugačije. Budimo da negde u toj lepezi kao narodno pozorište pokrijemo stvarno što više toga. Pa smo imali i neke filmske predloške koje smo mi pretočili uradili dramatizaciju, pretočili u pozorišnu predstavu. Imamo i neka klasična dela, kao što će biti ova priča. Ovo je sjajno što smo o negde
negde i dalje više okrenuti ka praizvedbama nego ka tekstovima koji su već ustaljeni i poznati i tako dalje. Mislimo da je to dobar ključ da se negde i naš teatr, kako kaže, da se i u tom smislu malo prepozna i da bude poseban. Dušane, šta je bilo najizazovnije? Spojiti 4 pripovetke u jednu jedinstvenu celinu? Pa da, dobro, to je... Ili približiti vreme to? Pa i jedno i drugo na svoj način. Jedno je više dramaturški posao koji je obavljen pre samih proba, a drugo je uklapanje toga sa ansamblom, sa glumcima koji su ovde jako bili raspoloženi za rad i moram da im se zahvalim za saradnju. Znači, dobra saradnja sa glumcima. Napravili dobar izbor, je li tako? Da. Mislim da će to publika videti kad bude gledala predstavu, da je iz jedne jako lepe i dobre plodne saradnje izašla jedna, čini mi se, lepa predstava. Da čujemo glumačku podelu. Pa evo, ja sam upravo sad teo, to je dobar šlagvor za celu priču. Tu je glumačka trupa koju čini Sanja Krstović, Dejan Cicmilović, Aleksandar Marinković, moja malenkost, mladi glumac Miloš Đurović, i tu je Kristina Tomić, takođe mlada glumica, takođe se trudimo, kao je li do sad, da neke mlade glumce tek izašle sa akademije uvučemo da makar malo budu deo našeg repertoara i u tom smislu stvarno ostajemo otvoreni. Tu su Vile, Maja Vuković, Dragana Jovanović i Katarina Arsić i tu je ova poluga vlasti u vidu Aleksandra Krstića, Stefana Mladenovića i Miloša Cvetkovića. Boga mi zanimljivo. Onako, jedan... 15-20 glumaca na sceni, 15-ak tako. Pa koliko to ima, 12. 12-13. Tako, nešto. I tu je autorski tim, svakako Dušan Petrović kao reditelj. Svetislav Jovanov kao koautor teksta zajedno sa mnom. Ko je scenu pravio? Scenografiju je radila Marija Kalabić, kostim Dragica Laušević i muziku pisao Stefan Ćirić. Da, premijera je sutra u 20 sati. Premijera je sutra, već prvog je prva repriza. E, ajmo sad, ajmo repertoar u Narodnog pozorišta za sve one, mi to praktikujemo oko na početku meseca, pa i ono, barem jednom nedeljno. Mislim da imamo ono, i da se vidi dok se priča. Prvog je odmah repriza, dakle na Čistini, odmah trećeg u petak, Veliki Marinevi u Tijesnim ulicama, režirao naš upravnik, Ivan Vuković, zatim Violinista na krovu, predstava koja je već u 3. i 4. godine, ako ne i više. Ma kako, to je već, boga mi, 6. godina. 6. godina. Kako je na repertoaru. Despo Stanojević režirao i onda ono što se traži, se još uvijek traži karta više za Brod ljubavi, se već kaparišu karte za 8. Da, kako ja imam informacije, to je uvek u velikom broju prodato i to dobro ide i prosto ta predstava se negde primila onako i u ansamblu, a boga mi i kod publike. Onda Žorđa Danden, to je u 9. odmah 9. februara. A imamo onda 10. februara... To je gostovanje, to je saradnja Bitev teatra i ne znam još koga, to je predstava Crvena o kojoj se onako dosta i pričalo u prethodnoj godini, pa eto, ovo je prilike da i niška publika pogleda tu predstavu. Onda ide 13. Herostrat, to je predstava koja nam izašla prošle godine za Dan pozorišta, inače mi smo od ove godine, od 2017. u jubileju 130 godina teatra u Nišu. Irfan Mensur. Da, Irfan Mensur je režirao prošle godine za prošlogodišnji Dan pozorišta za 11. marta ove godine, Ana Đorđević i Mrtve duše za 11. marta. A šta se dešava na Svetog Trifuna? 14. februara. Za Svetog Trifuna imamo otvorena vrata. S obzirom na to da vam je sponsor jedna poznata vinska kuća, a stiće vina. Tako je. Dobro, ali u svakom slučaju dobro je da neki ljudi koji žele da malo upoznaju teatar i sa ove druge strane zavese, sa ove naše, to je negdje svetska praksa i to se pokazalo kao dobro, kao prosto da negdje ljudi dođu da pogledaju, da malo se i bliže upoznaju sa svim tim. 18. na Čistini, opet repriza ove nove predstave, 20. ministarka, 22. Brod ljubavi, ponovo 23. Harms, predstava koja je isto par godina već na repertoaru, Edmund Kean, 11. godina. I evo ga, 27. I 27. je Borilački klub, eto, to je otprilike repertoar za februar mesec.
U pripremi će, već od prvog kreću probe novog komada. Ja se nadam da će 11. marta biti sve to na zadovoljstvo kako nas, tako i publike. Koliko, Dušane, umetnici imaju prostora da rade, pozorišni umetnici, pa i vi, u Srbiji danas? Da, to je jedna velika tema. Ja sam inače profesor na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, tako da to je tema koju ja često sa svojim studentima raspravljam. Nažalost, prostora je sve manje i manje, ali na kraju ipak ljudi uspevaju nekako, oni koji su najuporniji ipak uspevaju da dođu do nekog posla. Vidimo, polako se filmska industrija vraća tamo gde je nekada zastajao. Već u ovoj godini imali smo 5-6 premijera, što nije loše. Ugledat ćemo i to za filmske suste, ali na predstojećim festivalima. Da komentarišemo malo kvalitet, produkciju, tako kako mora da bude. Spram para. Pa dobro, film je svuda u svetu, uglavnom svuda u svetu, film je biznis. Tako da, pogotovo recimo u Americi ili ne znam, u Indiji ili tako dalje, gde je ta industrija jako razvijena, tamo se na uloženi novac vraća novac mnogo, i to u znatnoj količini se vraća novac na ono što se uloži. Pozorište je druga vrsta umetnosti. Pozorište ima i drugu vrstu misije. Ono je i ima još od 19. veka i tu neku edukativnu dimenziju. Tako da u pozorištu ne možemo da gledamo kroz novac stvari i u pozorištu, nažalost, to malo novca što imamo raspoređujemo kako znamo i umemo, ali hvala Bogu, pozorište još uvijek živi i verujem, apsolutno sam ubeđen u to da će živeti, jer pozorište postoji već 2500 godina, tako da prošlo je raznorazne scile i haribde, pa će nastaviti i dalje, čini mi se. Mi smo u Nišu, čini mi se, Aleksandre, poslednjih godina napravili veliki posao i vratili publiku u većem broju u Narodno pozorište, što je dobra stvar. Pa, kako da kažem, mislim... To je veliki posao bio, sećamo se vremena kad nije bilo sve sjajno. Da, pa, ali ja se sećam, pošto sam malo, ja možda delujem nešto mlađe, inače sam malo vremešan, pa pamtim prilično unazad, ja stalno čujem tu priču kao vratiti, vratili smo publiku. Pa nije ta publika nigde ni suštinski ni otišla. Mi je nekom predstavom koja prosto se ne primi u gradu, odnosno ne primi dole u parteru, tom predstavom negde malo, kako kažem, sklonimo, odmorimo neke ljude, oni se vrlo brzo vrate. Uvijek je dobra predstava, dobar ključ i dobar povod za celu priču. Tako i u ovom slučaju. Ništa se tu spektakularno nije desilo. Dobra predstava, ima publiku. Dobra predstava. Predstava koja prosto negde. Ali evo, Duce je tu, Duce zna u pozorištu, nema pravila, ne postoji modlica koja garantuje, e, ova predstava će biti sjajna. Možete da uzete sjajan tekst, sjajnog reditelja, odličnu glumačku ekipu i da se ispostavi da to ispadne predna predstava koja je ostrenja ili ono. Naravno da su time šanse... A desi se iznenađenje, prijatno. Da, ali desi se i da iz nečega što je, kako kažem, ono što mi zovemo bočni repertoar, da se prosto to primi da ispadne predstava. Kao što je Edmund Kean napravljen kao bočni repertoar, evo je 11. godina repertoar. Još je neko sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Ovako. Poštovanje, gospodi, normalno i Žiki, pravi, možda nije pravi trenutak za gostovanje takvih obrazovanih i naših ljudi. Ja bih dao jedan predlog. S obzirom da smo sad trenutno ovde ovako penzioneri koji to gledamo, da su ljudi uglavnom poslovno zauzeti na poslu, pa bih vam dao jedan predlog, gospodo. Da li postoji mogućnost da u nekim večernjim satima od 20 časova, kad ste tako slobodni da gostujete, normalno da imate neku pratnju sa nekom muzikom, da pokažemo Beograđanima da i mi Nišlije imamo vredne i kudikamo kvalitetne glumce. Ne ovim putem da vam se udvaram, gospodo. Moje poreklo je tako da sam... Otac me izdržavao zahvaljujući pozorištu Čika Srba. Puno vam hvala i prijetno vam. Hvala, gospodine Veseliniću. To je praksa. Nismo, pa koliko mi je poznato, Aleksandre, za svaku predstavu pravili emisije neke i zaista nam je cilj, pa koliko je, hajde kažemo, dobri glumac u Nišu, Dušan zna i našeg Dušana Matejića,
Mišu, ovaj... Cetkovića. Dosta mladih i onako neperspektivnih, sada već na neki način afirmisanih glumaca. Predlažem da za posle premijere napravimo emisiju, ono, četvrtak, evo, naše veče na čistini, nije... pa... Ali da odgledamo premijeru. Koliko ja insistirao na fabuli ili nekim pikanterijama, vidim i reditelj nije saglasan sa tim da otkrije samo što je ono napisano. Radnje se dešava u šumi, početkom 20. veka, glumačka trupa je. Negde u šumi, u zaplanju. U sudaru sa realnošću, sa... turobnim životom i tako dalje. Samo bih da pozdravim stvarno gospodina, hvala puno na svemu. Naravno, dobro, taj rivalitet Niš-Beograd, to je nešto, to je neka priča koja traje već koliko godina i tako dalje. Srbi Ivanović, svakako, barem za moju generaciju, poznat glumac i to je jedna od imena koja će trajati. I pozivam vas, pošto je ova godina jubileja, mi ćemo imati seriju izložbi, seriju koje kakvih dešavanja vezanih za pozorište. Jedna od tih će biti upravo i pominjanje tih ljudi koji su obeležili ovih 130 godina teatra, gde će svakako dobro i značajno mesto imati i pomenuti glumac. Kao i Čika Duca Cvetković, kao i... sad je skoro bila promocija knjige Ratka Sarića. Tu će biti pominjene i Rada Savićević i tako dalje. Jedna od... Pričali smo i o tome da su mnogi glumci koji su u stvari bili deo teatra u nekom kraćem ili dužem periodu, a i tekako su u stvari napravili velike karijere na filmu, u okviru filmskih susreta imaju svoj jedan panel gde će moći da publika pogleda i da vidi ko je sve tu bio deo i naše scene. U svakom slučaju, recimo, jedan od njih, što i meni bilo iznenađenje kada sam čuo, je i Bata Živojinović, koji je u jednom trenutku bio deo našeg ansambla. Sjajna stvar. Lepo zvuči. Evo još jedno pitanje. Da li ima karata za premijeru u slobodnoj prodaji? Da li će biti? Mi se uvijek trudimo premijera i uvijek negde, kako kažem, imamo mi tu sjaset gostiju, pa dolazi. To je najsvečana i prilika. I Dušan ima brojnu porodicu i familiju iz Vojvodine, tako da tih 8 autobusa, šalim se, ali mi se uvijek trudimo da, osim onog što je deo protokola i deo tih, jel, gostiju koji nam dolaze na premijere, da uvijek ostavimo deo karata za prodaju, tako da ja verujem da oni koji ne budu te seći, svakako već prvi, mislim da nije nikakav problem, da je prva repriza, pa eto, dobrodošli. I nadam se da će biti na radost kako nas gore. Mi smo već sigurni da imamo dobru predstavu. Verujem da će to biti neki utisak. Ja jedva čekam da vidim kako to izgleda. Pa ćemo onda, Bože zdravlje, u večernjem terminu, nek to bude četvrtak, ovaj ili onaj tamo, da posetimo i ovoj novoj predstavi rađena po motivima pripovedaka Stevana Sremca, ali onako što kaže, kabaretski, kao što to mi uvek činimo, uz malo muzike, uz dobre priče i uz... Ovo je jedna malo setna, topla priča. Jedna priča koja, čak nekoliko njih koji su imali prilike da pogledaju probe, neke sad ove generalne, vrlo zanimljivo kako su u stvari iskoristili isti izraz. Oni kažu, predstava je tako, ona je topla. I da, to će u stvari biti. Ajde kažem, momenata neke komedije ili je drama baš ono? Ima. Smenjuju se tri priče koje ta glumac sad malo već otkrijam. Znači, ta glumačka trupa igra priče Stevana Sremca. Sve tri priče su jako različite. Jedna je potpuno komična, jedna je malo melodramska, jedna je dramska. Tako da ima svega. Znači, biće malo i muzike. A već unutar trupe, naravno, da postoji uvek. Ljubavnih zamrzlama. Tragi komični okvir. Očito da je ova naša priča izazvala interesovanje naše publike. Hvala vam što nas gledate, dragi prijatelji. Pa da čujemo i vas. Dobro jutro želim. Dobro jutro i mi vama. Blagović telefonu, pozdrav vama i vašim gostima. Hvala. Pa ja bih se vratio malo u vreme, malo nazad, kad je Narodno pozorište bilo majka grada Niša. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem, u to vreme ja sam radio u prosveti i mi smo mesečno štampali repertoar za pozorište i to je bio letak koji je bio dostupan svakom građaninu. Ovako, 90% Nišlija ne zna šta će prekstuka da bude na repertuaru Narodnog pozorišta. Trebalo je to, da li i dalje se štampaju letki, odnosno taj program za mesec unapred ili
se to spravo na neki drugojasni način pravi repertoar tog pozorišta. Nije više pozorište onako, ono je na neki način u čovoru odrastu pare u pitanju prema građanima, tako da su građani na neki način ukinuti, odnosno otkinuti kad se tiče repertoara, na primjer šta će da bude u petak, šta će da bude u subotu. Ovako, gospodin Blagoviću, računaju naši gosti da je ovo era elektronskih brzih medija, era interneta, međutim, činjenica je da je čovjek u pravu, možda ne bi bilo loše napraviti flajere, pa ono, na bulevaru u svako sanduče, ako imamo marketing, ako imamo para za sve to. Nije to, za to uvijek ima para i ja bih da kažem, da, mi imamo flajere koje, kako kažem, delimo po gradu i tako dalje, verovatno niste vi bili u prilici da to uradite, ali kako kažem, da, nekada pre 30 godina i nešto više, kada Niš nije imao razvijene televizije, naravno da su ti programi flajeri, da je sve to bilo mnogo agresivnije, jer u stvari to bio jedan, skoro jedini vid reklame i promocije ove repertoara. Sada u eri medija, radiostanice, pa evo i ovo gostovanje, evo i vi ste na ovaj način saznali kada je premijera, šta će se igrati u toku ovog meseca, a svakako, pošto imamo odličnu saradnju i sa univerzitetom, sa fakultetima, sa raznim srednjim i osnovnim školama, tamo se svakako dele programi, flajeri, obaveštenja idu stalno preko već društvenih mreža, da ne pominjem, i tako dalje. Znači, kako kažem, u svim tim nekim segmentima mi se trudimo da stalno upoznamo javnost sa repertoarom. Koristi predlozi. Drago mi je što Niši ovako razmišljaju. Ostaje Dušan do vikenda u Nišu? Hoće pratiti Davis skup reprezentaciju ovde? Nabiju karte? Nije? Nažalost ne, imam obaveze na fakultetu, tako da ću morati da odem ranije. Od kuće? Da, ranije ću morati, ali naravno Lepo je što se igra u Nišu taj meč. Da li je ovo prvi put da ste bili za kraj sa niškim umetnicima, sarađivali, radili? Da li možda planirate da u neko buduće vreme ponovo nešto režirate? Ne, ovo jeste moja prva režija u Nišu, ali ja u Niš dolazim već jako dugi niz godina, što više imam ovde kumove, tako da Niš relativno dobro poznajem. I volim da dođem u Niš, a neki budući saradnje, to ćemo videti, dogovorit ćemo se. Za dobre stvari uvek se nađe dogovor. Hvala vam, gospodo, na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vam što vas pratite. Vidimo se sutra, odnosno u sredu, na veliku premijeru. U nastavku programa je jedna sjajna pesma, Pink, iz 2012. godine. Snimak sa koncerta u Los Angelesu, pa reklame, pa onda se vraćamo na domaći teren, bavimo se malo komunalijama, a kao što je to običaj ponedeljkom, vidjet ćemo i priče naših dopisnika sa juga Srbije. Pre toga jedna dobra muzika. Priča o Zoni Zamfir i vidjet ćemo nešto kasnije, odnosno premijeri u Nišu, jer je ovog jutra jedna svetska vest iz Kanade zauzela sva udarna mesta u svim medijima. Teroristički napad u Kanadi, najmanje 600 mrtvih, najmanje 600 ljudi je ubijeno, a 8 ranjeno u džamiji u gradu Kvebek u Pucnjevi, koji je kanadski premijer okarakterisao kao teroristički napad. Pucnjeva se dogodila kada je više desetina ljudi okupilo za večernju molitvu u džamiji, a napad su izvela 3 napadača u Islamskom kulturnom centru u nedelju uveče, izjavili su svedoci. Policija je dobila poziv oko 20 sati. Kako prenose mediji, posle Pucnjeve je teško naoružana policijska jedinica ušla u džamiju. Policija izjavila da su 2 osobe uhapšene, dok se za jednu sumnja da je još u bekstvu, ali da je situacija sada pod kontrolom i da je ovaj deo grada obezbeđen. Kako prenose lokalne medije, jedan od napadača imao je automatsku pušku Kalašnjikov, dok za drugog tvrde da ima 27 godina i da je sa kvebečkim imenom. Međutim, policija nije potvrdila ove informacije. Premijer Kanade Justin Trudeau osudio ovaj teroristički napad na muslimane. Nadležne službe i dalje vrše uviđaj i više detalja će biti poznato nakon toga. Tužno je videti ovakvo bezumljeno nasilje. Različitost je naša snaga, verska tolerancija, vrlina koju mi, Kanađani, izuzetno
poštojemo, izjavio je Trudo. Jedan očevidac koji je želao da ostane anoniman, rekao je Radio Kanada da je jedan od napadača uzviknuo Allahu Akbar dok je pucao. Prema njegovim rečima, meti su pogodili ljude koji su se molili. Meni je metak proleteo preko glave, kaže on, i dodaje da su napadači izgleda imali veoma dobar akcenat iz Kvebeka, prenosi Russia Today. Islamski centar u Kanadi objavio je post na svojoj Facebook stranici u kojem se zahvalio javnosti za stotine telegrama saučešća, apelovao na građane da ne šire nepotvrđene informacije. Predsednik džamije je rekao da su povređeni prebačeni u bolnici u Kvebeku. Zašto se ovo događa? To je varvarski. Očekuje posle ovog terorističkog napada da u Kvebeku budu spuštene zastave na pola koplja. Inače, već su širom Kvebeka i Kanade se održavaju i bit će organizovani skupovi solidarnosti u junu prošle godine. Inače, ispred ove iste džamije bila je ostavljena svinjska glava sa porukom prijatno, podseća BBC. Više u našim drugim informativnim emisijama. Vidjet ću do 10 sati, ako bude nešto novo, još objavit ćemo. A kako je protekla premijera Zone Zamfirove, drugi deo, vrati nam se Zone u Nišu. Evo priče. Gde je opet pobegla Zone pobegulja i zašto i kome da se sada vrati? Sudbina čorbađijske ćerke i kojundžije Maneta, ali i svih sremčevih likova i njihov život posle onoga opisanog u romanu i prvom Šotrinom filmu, itekako je zainteresovala publiku. Šta očekuješ od filma? Mnogo bolji film nego prvi deo. A ono što si čuo i pročitao do sada? Zanima me, da, zbog toga sam došao da gledam. Šta najviše? Možda onaj poljubac? Možda. Pa čula sam otprilike, nadam se da će biti stvarno dobro, pa kao što kažu. Očekujem da moj drug Nikola, koji glumi Manu Laća, izdominira. Stižu i glavni glumci, dočekuju ih trubači. Veliki aplauz u sali nakon projekcije. Glavnu ulogu sada zrele Zone u filmu koji režira Jugra Divojević, igra Brankica Sebastijanović, a Manču Milan Vasić. Kako je biti Manča? Pa ovako. Lepo je biti, to je lik koji, mislim da svaki glumac želi da ga igra, pogotovo sad u drugom delu, u prvom delu nije toliko sad, on više tu Zona teža za igranje nego Mane, a u drugom je i Mane tako podjednako kao i Zona, pošto odnosi celu priču. I... Mnogo ljubavi sam pružila toj ulozi, tako da nekako nadam se da to može da se oseti. I ono čemu su svi pričali, scena poljubce između Zone i Gene. Ja sam malo iznenađena zašto se pridaje toliki značaj, ali prosto nekako, onda mi nije najjasnije, mislim da ljudi onda nisu shvatili šta je to trebalo da bude. Ta scena pogrešno prosto shvaćena i pogrešno u medijima predstavljena. To nije scena koja prikazuje naš odnos, to je scena koja prikazuje moj lik, a moj lik je, nosi sa sobom jednu određenu vrstu slobode, kreativnosti. Mnogi opet zameraju što govor i nije baš uvek niški. Glumci kažu da su vežbali dugo i naporno, nekima je bilo teško, drugima nije. Pogotovo ne Kotetu, koga Nišlije dobro znaju sa scene Niškog narodnog pozorišta. Nekim ljudima se prosto nije dopalo što se uopšte snima drugi deo i negde je to i najveća zamerka u fazonu, kao ako Stremac nije napisao, što bismo onda pravili drugi deo. Prosto svako ima pravo na svoje mišljenje. Ne treba se baviti prvim delom, jer ko kaže da je prvi deo baš ono što je Stremac napisao? Možda i Sremac nije tako zamišljao prvi deo, tako da mi smo se bavili Sremcem i njegovim delom, prvim delom, i trudili se, naravno, nismo sad ne igram ja neku koji svira gitaru i igra Maneta, ali gledao sam to bude približno, naravno da mi nastavimo priču, ali ovaj film je ladno mogao da bude zaseban. Oni koji su već vidjeli film zadovoljni, bez obzira na godine. Jako je lepo, sviđa mi se. Super. Šta je bilo najbolje? Sve. Pa cela priča njihova, sve je super. Vama? Ekstra, odlično. Šta vas iznenadilo, onaj gej poljubac možda? Ne, šala. Super. Šta je bilo dobro? Sve. Ima nešto loše? Ne, super film. Čorbadžijska ćerka za... Film je inače sniman na 8 lokacija u Srbiji. Pirotu, Nišu, Valjevu, Vranju, Surdulici, Novom Pazaru, Senti, Beogradu. Posle Srbije moći će da ga vidi publika širom Republike Srpske i Crne Gore, a organizatori najavljuju i premijere u evropskim gradovima.
Ovo je lepa priča, ali ova koja sledi nije. Stravičan prizor u centru Beograda. Vlastimir M. star 34 godine. Pronađen je jutro smrta u ulici 27. marta u Beogradu na tramvajskim šinama. Muškarca jurili niz ulicu pa ga overili hicem u glavu. Piše Kurir sledeće. Muškarac je pronađen mrtav na tramvajskim šinama u ulici 27. marta, a telo je ležalo u lokvi krvi zbog prostralnih rana na bradi. Potvrđeno je Kuriru hitnoj pomoći. Nezvanično, napadači su Vlastimira jurili ulicom i spalili 5-6 hitaca, od kojih je onaj u glavu bio smrtonosan. Hitna pomoć primila je poziv oko 7 sati, a zbog uviđaja je zaustavljen saobraćaj i telo je odneto na obdukciju. Kako Kurir nezvanično saznaje, očevici su iz kola na semaforu videli Vlastimira kako pada na šine, ali su isprva mislili da mu je pozlilo. Na telo je prvi naišao vozač tramvaja koji je odmah zaustavio vozilo. Na licu mesta ubrzo je stigla njegova supruga sa kojom je živio u zgradi preko puta, vidno potresena, koji su potom zbrinuli lekari. Evo i slika i snimka, jeziva priča iz Beograda. A evo priča iz Niša o obnovi, ne, pre toga ne obnova, već nešto što nas sve užasava, izgražava. Kaže, kome smeta dečiji mobilijar? Pa mora da se ruši, da se lomi, da se kida, da se čupa. Evo slike objavile niškevesti.rs. Polomljen dečiji mobilijar u ulici Južni Bulevar u blizini Niškog naselja Trošarina skoro da je uobičajena slika u Nišu, kaže moja koleginica Maja Vodeničarski. Meštani ovog ali i drugih niških naselja nemaju rešenje za bahate mladiće koji skrnave sve što se nađe pred njima. Očigledno najviše im smetaju šarene dečije igračke. Valjda na njima mogu najbolje da pokažu koliko snage nose u sebi i pogrešno je koriste. Jedne noći besni klinci nešto posle nove godine u više navrata oštetili su mobilijar na kome se svakodnevno igraju naša deca iz kraja. Ne možemo, kaže Stevan Lazić, meštanin ovog naselja, kaže ne možemo, ne znamo kome treba da se obratimo da bi se deca ponovo igrala. Nadležna gradska opština Medijane, javno komunalno preduzeće Parking Servis zadržani su za popravku mobilijara. Ovakvi problemi se rešavaju, to je činjenica, ali dokle ovako, ko o čemu mi o tome, kako su polomljeni mobilijari, kako se nešto porušilo, kako su pokidane ljuljaške, razglavljene klackalice i sve to ponovo obnavljamo i tako i ovo nanovo. A obnovit ćemo i saobraćeni poligon u osnovnoj školi Njegoš. Početkom nove školske godine dočekaće prve vozače. Za rekonstrukcije predviđeno 5 miliona dinara, a sam poligon biće potpuno osavremenjen i imaće video nadzor. To je izjavio gradski većnik Igor Vujinović. Sledi priča. Minijaturne ulice i raskrsnice, obeležene vertikalnom i horizontalnom signalizacijom uz iscrtana parking mesta. Sve je to bio sastavni deo saobraćajnog poligona u dvorištu osnovne škole Njegoš, gde su se ranije održavala brojna opštinska i regionalna takmičenja. Dugo zapostavljan, ovaj poligon biće potpuno renoviran. Za rekonstrukciju je predviđeno 5 miliona dinara. To mesto je zapušteno, potpuno ruinirano. Mi očekujemo već na proleće kada bude krenula građevinska sezona, pošto ima tu dosta građevinskih radova u smislu potpuno novog asfaltiranja, postavljene nove staze, saobraćajne signalizacije, video nadzora koji bi sve to obezbedio. I zaista očekujem da do početka školske naredne godine, od 1. septembra, taj poligon bude stavljen u funkciju. Budžet Saveta za bezbedno saobraćaje za ovu godinu je 35 miliona. To je samo 30% novca od saobraćajnih kazni, a ostatak odlazi u državni budžet. Iz ovog fonda nova će se uložiti i u saobraćajnu signalizaciju, osavremenjivanje zimske službe, a najviše sredstava biće uloženo u uređenje saobraćajnih zona u blizini škola. U nastavku programa reklame, drugi blok reklama, spremili smo još neke priče i neke vesti koje upravo pristižu kod nas. Hvala na pažnji i ostanite sa nama. Ne prestaju da stižu loše vesti. Evo, Blic ovog jutra piše. Vrištala je od visoke temperature. Devojka iz Niša, stara 30 godina, dobila je grip i umrla. Sve je to pratila visoka temperatura. Prema tome, nema šale sa temperaturom. Nema šale sa ovim prehladama. Jeste, i ovog jutra i svakog jutra ponavljamo jednu te istu priču o fizičkoj aktivnosti, o provetravanju, o tim simptomima koje ne treba zanemarivati za svaki slučaj ukoliko visoka temperatura do lekara.
Rekao smo, malo pre napravit ćemo jednu šetnju jugom Srbije, dve priče. Jedna priča nam dolazi iz Dimitrovgrada. Dimitrovgradsko udruženje Golubara organizovalo je svečanost povodom uspešno završene 2016. godine, kako kažu, nisu stigla samo priznanje i nagrade, već i novi članovi. Evo priče iz Dimitrovgrada. U protekloj godini predstavnici Dimitrovgradskog udruženja odgajivača golubova učestvovali su na brojnim izložbama i takmičenjima, odakle su se uvek vraćali sa priznanjima. Mi sa našim lokalnim društvom iz Bele Palanke imamo već dugogodišnju saradnju sa odgajivačima iz Dimitrovgrada. Evo, posećujemo se i na ovakvim svečanostima, ali sprovodimo i druge akcije zajedničke. Evo, prva koja nam predstoji je već narednog četvrtka, bit ćemo učesnici državnog šampionata sitnih životinja koji će biti održan u Somboru. Ova godina je bila uspešna za nas golubare. Osvojili smo tri rezultata, su napravljena za društveno takmičenje i imamo jedan rezultat, prvo mesto za opštinsko takmičenje. Proslava je bila prilika da se nagrade najbolji i najuspešniji u protekloj godini. Najbolji rezultat u prošloj sezoni u rasi srpskih visokoletača postigao je golub odgajivača Gorana Todorova. Činjenica je da se golubarsko društvo Dimitrovgrad proširuje jer već broji 50-ak članova na radost svih golubara. Za ovaj sport i hobi sve više interesovanja ima i kod mladih naraštaja. I još jedna priča iz tog kraja, iz Pirota, još jedna humanitarna akcija i dobra vila stigla je u Bratiševcu. Evo priče. Ovako Margareta, učenica četvrtog razreda osnovne škole Despot Stefan Lazarević u Bratiševcu, započinje školski dan. Pešačenje iz sela Resnik do škole ne predstavljaju problem tokom toplijih meseci. Međutim, odlazak u školu u snežnim danima je poseban izazov, jer bez adekvatne obuće i odeće hladnoću teže podnosi. Đake ove škole posetila je dobra vila. Nakon što je saznala da ovu školu pohađaju učenici koji su u lošijem materijalnom položaju, Ivana Kostić iz udruženja Dobra vila za vas, u želji da im pomogne, organizovala je humanitarnu akciju. Bila sam sveske, ranac, čižmice, patike, stvari neke i tako. Margareta je školske 2013-2014. godine bila jedini đak ove škole. Kaže da je raduje što sada ima drugare. Đake na putu do škole svakog dana čeka učiteljica. Ona kolima dolazi iz Babušnice. U zimskim uslovima dolazak do škole je otežan zbog snega i leda. Ja sa glavnog puta ih dovezem do škole, vratim ih nazad do glavnog puta. I tako, nekad kad je kiša, mnogo hladno, odvezem ih bliže kući. Najteže je zim i najteže je to što se put ne čisti, dugo se zadržava sneg. Udruženje Dobra vila za vas ukazuje na probleme sa kojima se suočavaju pojedinci u društvu, a svojim angažovanjem članovi udruženja nastoje da ih reše. Kada smo saznali da u jednoj školi jedna devojčica idu pocepanim patikama, to je bilo dovoljno za nas da organizujemo ovakvu jednu akciju, da pozovemo sve naše prijatelje, sve naše donatore da nam se pridruže ovoj akciji. Škola u Bratiševcu izgrađena je 1954. godine i od tada nije renovirana. Učiteljica kaže da bi im mnogo značilo ukoliko bi dobili nove klupe i stolice i da im veliki problem predstavlja to što u školi nemaju mokri čvor i što koriste poljski WC. Pomoć i ukazivanje pažnje pojedinoj deci, detinjstvo mogu u mnogome učiniti lepšim. Čitam ovu vest, Blic piše o Jeleni Dinić, 30 godina iz Niša, razbolila se od gripa, visoka temperatura nekoliko dana. Jao, tragedija. Baš je tragedija, tim pre, jer je pre 20-ak dana umro otac Miroljub. Dragi prijatelji, to je bilo sve, a za sam kraj zahvalimo što ste proveli ovo prepodne, ova tri sata sa nama. Hvala na saradnji, hvala na pitanjima i naravno hvala našem sponzoru. Kada kažemo Altina, pritom mislimo na sve ono naše, Niško, salvete, profesionalni ubrusi, toalet papir, nešto što je vrhunskog kvaliteta, najbolje, a znate već ono, probate jednom i u buduće vaš izbor Altina. Očekujemo danas da bude tu negde oko nule, mada, sudeći po ovim trenutnim temperaturama, možda i neće, ali za nedelju dana u ovo vreme biće 10 stepeni. Ulazimo u jedan period stabilizacije vremenskih prilike i period porasta temperature, tako da za nedelju dana, kaže maksimalni za vikend, biće i 12 stepeni Celzijusovih. Želim vam prijatan dan.